Srednji, naravno. Rekao sam, bio sam s njegovim Ćaletom pre 10 godina u VIP, tamo nekoj priči. I znam ga iz poljašnjeg sveta preko nekih ozbiljnih ljudi iz 90-ih. I on je legenda, glumačka naša. A Petrući fenomenalno peva. Korektan momak, ne vređa nikog, ima dobre izlaganja. Malo više da se javljaš za reč, jer ovdje bi voljeli sigurno i gledalci i produkcija da čuju više tvoje mišljenje nego mišljenje nekih ovdje drugih ljudi koji ono, nemaju ni upola mozga kao ti. Također pričamo o temama van, delimo isto zadnju koricu hleba i šetamo, pričamo o trenizima i drugari smo, brate. Tako da naravno ćeš od mene srednji da imaš uvek ili veliki. Hvala, brate. Hvala ti što si tu za mene uvek. Hvala, također. Ovaj, ja, koga ću zaboravim, brate. Aleksandra. Aleksandra srednji. Bivša cimerka. U stvari delili smo jedan isti krevet. Meni si jedna od lepših ovdje. Mila Kunis. Draga, slatka, super. Iskrena u emociji prema svojoj junačini. Ne znam, nisi ovdje napravila ništa nenormalno, skandalozno. A i šta je danas normalno, šta ni ne znam. Mislim, stvarno, iskreno si u svemu što radiš. Da li to bilo loše ili dobro, iskreno je. Tako da meni se sviđa, super imamo odnos i ostaćemo prijatelji iz polja, sigurno. I eto, nadam se da ću vas dvoje da vidim dole. Da ćeš ti već biti dole na odmoru kad ja dođem. Tako da od mene šta god ti treba kad god imaš i draga si mi jako. Ćao. Kako misliš? Ne znam gdje je pismo. Uzeli ste mi pismo, brate. Ja dok se okrenem... Još jedan ima srednji i to je to. Još jedan srednji što? Ovo je moj, šta? Ma ne mogu da pa pumani to se. A što? Ako će mi daju oči, ako neće, ne moraju. 15, 7. Znači, nemoj niko da se ljuti, ovo je bio srednji prošle nedelje. 3000, znači ovo je srednji budžet. Dobijate, tako da, Sanja, meni super, super, super ovaj učešće u peticu. Jebate, bak. Marina, čuvajmo ove pare, molim. Ma, boli me. Okej. Sanja, super, odlično u petici. Ovdje isto nije loše, vrlo dobro, nije odlično, ali bit će bolje. To je to. Hvalio sam te i napolju javno i privatno. I ovaj, jeste. I pisao i rekao šta god da treba kad si u Beogradu. I spomenut ću ime. Ša? I super si. Brate! Dobro, rekao sam ša, brate. I glasajte, ali to je 78. put. Evo, daću vam... Kad budem zadnjeg digao 10 minuta da... Okej. Zato što mi misli, brate, upropastiš, jebao te, budžet i radnja tvoja, jebao te. Ja brinem o higijeni, brate, ili neću, živim u Zverinjaku. I rekao, birajte Sanju kao gradonačelnicu, mene uopšte ne pogađa, ne za... Ne, ono, bocne me, ali mi je simpatično kad me prozivaš i to. I tako, nastavi da radiš sve što radiš, meni si super, sigurno si njima super jer su te opet zvali. I moje mišljenje je da si ti birala kad ćeš i s kim ćeš imati odnos u prethodnoj zadruzi. Tako da nije tebe niko iskoristio, nego ti kad si htjela, bila si sa nekim za kim su druge sekle vene. Tako da pogrešno imaju mišljenje ovdje drugi o tom tvom mrlji. Tako, to nije mrlja, brate. Znači, mi jedino kada biramo je kad silujemo, ne daj Bože. Tako da žene uvek biraju. Bio ti klošar ili multimilijarder, ona bira. A da ne pričam da ja kao gledalac sam gledao da su se oni malo zračili, gledali ovo ono. I kad je njoj došlo do toga, uzajamno, eto, da je bilo minimum, da nikog ne ponižavam ja, dečko je ozbiljan šmeker, lep, visok, zelene oči, sve te to važe, faca, ali nije te napio i iskoristio. Tako da kad si ti odlučila, iskoristili ste jedno drugo uzajamno, realno, za taj neki moment strasti i to je meni sasvim normalno u tvojim godinama. Šta? I niti je bilo bez pokrivača, jel da, nadam se, niti je bilo
u nekom porno filmu, niti je bilo na klupi na Kalemegdanu. Bilo je u krevetu ispod pokrivača, brate, posle ko zna koliko meseci. Tako da u zabludici ste, to nije nikaka mrlja. Znači, devojka je imala odnos s nekim koji se fizički svideo, ako je verovatno s kim znam da se zračila, gledala i polu flertovala ili flertovala. Tako da, to nije nikaka mrlja. To je to. Za mene si super. A, da, i prošlu i ovu zadrugu. Jebo, dobro, sad su sve mali, ali ovo su srednje od prošle. Jebi ga, morao sam, šta ću, neke ljude, sad ti je kad uđeš ovde i znaš 10 ljudi s polja, brate. Tako da nemojte, Dijane i Nestasija, se ljutite, dao bi vam srednje, ali od mene znate da imate svaka bar jednu, dve cigare dnevno i šta god treba. Bukvalno šta god. Hoćete trojku, šta? Nešto više. Nemoj da preteruješ, Uroše. Ja ništa ne hoću da delim tako. Ne delim ništa. Pa ni sa Anastasijom, osobno ne tebe. A, dobro. Hvala. A, dobro, sviđa. Aha. Tako da hvala vam što me uvek pitate da li sam gladan. Super. I također pričamo o nekim temama, o muzici, o repu. Zezamo se. Ne pričate sa mnom samo kada su vam potrebne cigarete. Niti ja s vama kad sam gladan. Zezamo se, tako. Šta da kažem, meni ste super, malo više da se javljate. Znači, kogod školski sistem digneš ruku, prozvaće vas Milan i to je to. I tako, hvala vam na pažnji i na klopi i na svemu i što me zafrkavate non stop. Svaki. Ništa, potrudit ćemo se da Ivan nešto da kaže. Nije dugo, šalim se. Nije dugo, ali stvarno. Svi mora da daju, mislim mora, ne mora. Daćemo. Ali nije fair da jedan ili dvoje ne daju, a svi učestvujemo ovome. Ne mora da čisti. Ne, samo da podsjetim, ja imam spisak ko nije dao. Jer ja neću da živim, ja ću očistiti ako treba, neću živim u bakterijama i ovim stvarima. Još jedna stvar, poslije neću komentarisati. Zvezdan i ja smo juče, Zvezdan je dao predlog, pošto Boža nije ispuštao prošle godine, prošle nedelje da bude Zorica, izvini. Da, Zoka mi je dala predlog, vidi ja je Zvezdan. Samo malo. Pošto nije ispoštovao na taj način da mu drugarski kažemo, hoćemo da ga motivišemo, ako se slažete, svako od nas da mu da po 20 dinara, to je 1000. Ostaćemo da on sve čisti. Ili ako ostane od hemije, častit ćemo ga 1000 dinara da bude taj higijeničar. Higijeničar ima ulogu. Ko, Boža? Boža. Pa nije ništa to Uroše loše, brate. Evo ja ću budem, ali nisam, ne blejim tu. Za pare hoće svako. Pa jebi ga, on hoće. Ne da pere sudove, nego samo da čisti peši smeće. Samo da govori, ako neko ostavi parče luka, on mu kaže baci u kantu. To je pola posla, brate. Šta je problem tu, jebote? Dobro. Ili ako ostane od hemije, nek mu se da, to onda ne mora nikomu da 20 dinara. Čekaj, ali neko neće da da za hemiju? Pa ne, nadam se da hoće svi da da. Ne, ne moraju, ne moraju. Hoće da radi Tina bez novca. Evo ja hoću, ali da mi ne daje. Bez... Uroša. Kako... Okej, Peca i Neca. Dragiću, koji su dobili budžet? Evo, mali budžeti. Po meni, momentalno trebate na dijetu, tako da vam dajem mali budžet. Da ne bi toliko jeli ugljenih hidrata, to jest pirinča, makarona. Treba da budu na keto dijeti. Ne briniti. Pa, između ostalog, postoji više, nije keto, nije dijeta. Ako je jedini razlog da kažeš dijeta, keto je način. Bolje me napnu i sve to, jer meni je stvarno muka kad mi daju male budžete da mi kažu moraš. Također, meni ne smeta, smanja se 7 kg. Također, inspirišite me na film, ponovio sam, sad će da se javi rediteljka Milioneri iz Blata, pošto su vam, pošto je vaše poreklo iz Indije. A taj film je sniman u Indiji, to nije ništa vaše. Ali, pošto je tragičan kraj, to je grubu žalost. Tako da, ali, zbog vaše, Miljane, zbog vaše sujete i vašeg... Ipak mislim da ćeš ti biti sami, Miljane. Ali sad je briga kad ti je Uroša jednako ostalo. I vašeg plitkog mozga i zla. Neće ti određuje broj zala. Mislim da si ti taj koji ima plitak mozga. Izvinite, u stvari kamerman i nos... Nećete biti ni u italijanskim lirama, ni u grčkim drahmima nikada milioneri. Ali ti će biti... Zauvek ćete skupljati sekundarne sirovine. Ali ti će biti u indijskim rukama. Popravljati kišobrane nama. Ne dajemo mu na značaj. Na visokoj nozi. I uvek ćete nas mrzeti. I daj Bože da, ne znam, ono... A šta si ti? Čak niste ni za TikTok, ali ajde. Vi ste dve dvorske lude kojima smrde noge, smrdi iz usta, koji liče na dabrove, koji se uvek priklanjate žrtvama u realitiju i vaše učešće je smešno, ali ste potrebni za ovaj show. Tako je, tako je. Izvoli. Tako je. Tako da slav dog milionera. Bolje biti negde na dnu, tako što se tiče tog naučenog... u tom nekom noćnom pitanju imate čist obraz nego biti milioner i
Tako je, ti ima misliš ti da imaš... Obraz kao da li imaš čist obraz tako što si jebo bolesnu mater Sofiji i uvijek. Meni je majka bolesna i ovdje mi svi psuju matere, ovdje nikom nisam to kad si... A oca pokojnom... Paži, to možda mi zalepite etiketi, obraz... pazi. Zbog toga sam prošli put dobre. Podivljao i nećeš mi izbaciti iz takta, jer ako me budeš izbaciti iz takta, vjerovatno... Ciguli, guli, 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 indirektno prozivaš moje roditelje, moji roditelji su za mene uspješni i... I moj tata prodaje sekundarne sirovine i sa tim sekundarnim sirovinama je upravo nas obhranio i njegovim pevačkim umenjem. Upa, to je mnogo sirovina, bravo tata, tako da bravo, jeste, tata. Bravo tata i dalje prodaje sekundarne sirovine. A ja neću prodaj spominem. Drva jer ti to umeš i znaš. Znači, nije nisi došao ovde da pljuješ po mlađim od sebe, po da vređaš, da ponižavaš samo nas dvoje, pošto očigledno Uroš jedino ima negativan stav prema nama, ovim drugim ljudima se čepi, jako ima negativan stav, tako, tako da je Uroš Čertić pokazao kakav je njegov stav, upravo je pokazao da je jedna ozbiljna budaletina, da se pravi pametan, da je ozbiljna, da je u stvari da se pravi pametan, da je glup, verujem da će večeras dobijati ove negativne epitete, zato i nećemo više da pričamo o njemu, jer sve što se kaže previše, u stvari suvišno je, jer upravo gledalci pričaju o njemu, toliko o tome, doviđenja. Ja bih voleo da ste sa sirovina napredovali na bakar, ali niste, ali možda jesmo, će... Tata prodaje i bakar, tata molim te, ode za slavu, donesi Urošu malo, eto, malo bakar na narukvice i ogrlice, jer mislim da toliko i vredi. Izvinjavam se muzičarima iz Triše Šira što sam ih vređao. I tata, mogu bi za slavu da dođeš malo da otpevaš, da ti Uroš da neki dinar, pošto ovako on je veoma bogat, a krade po realitiju. Viš, ja neću krade proteine, ja čarape, hranu, tune i slično. Tako da, nisu Uroše, upalili, Uroše, nisu, nisu. Ovde... Ali nisu za Triše Šira, ne, upalit ću se jedini zato što ovde jedini. Nisu se upalili. Zato što jedine ovde nas i vređaš, o drugima ne smiješ ništa da kažeš. Nisu se upalili. Očigledno si pokazao kakav si muškarac, kakav si otac, to tek pokazuješ. Kad vređaš i ponižavaš ovde ljude koji mogu po godinama deca da ti budu. I reklamira Triše Šira. Kupujemo akumulatore. I pozdrav za Triše Šira, mašine, koje ti reklamiraš. Staro Božje. Konkurentne televizije. I ostale sekundarne sirovine. Vidi, pošto ti meni... Ti meni indirektno prozivaš i majku i oca, evo ja ti javno kažem, jebim ti i majku i oca. Hvala. I da li pišeš i dalje na Beograd ili samo ne, u Studenskom pišem, parku? Ne, pišem na Beograd, na ljude koji su kao ti. Ovo je a vi ću, Beograd. A vi ćutite i dalje jer vas ovde je kupio sitnim novcem. Dobar. Toliko koliko ste vi veliki ljudi sa visokim stavom i koliko držite do sebe. Znate kako mišljenje ima o vama, a ćutite zato što vam je dao 5 ili 4 hiljade dinara. Toliko o tome koliko ste jeftini. Zvezdan u svaka čast je jedini uspio da mu kaže ono što misli. A ovaj gospodin ovde koji glumi nešto, apsolutno nije ništa, kad izađe vidjet će kad ga lupi taj prasak realnosti, kada bude video kakav je u stvari, koji je u stvari Odron, mislim da će Beograd njega da izbaci iz njegovog grada i da će morati da ode nazad za Kanadu, je li tako? Kanadu, za Kanadu, da. Jer Kanadu. Tamo jedino, tamo ga jedino, tamo jedino i pripadaju moralne nakaze kao što je on. Tako toliko je. O tome, hvala. A vi i dalje ćutite i prodajte se za 5, 4 ili 3 hiljade dinara. Ja neću dozvoliti da neko piše po meni, a to što vama da 3 hiljade dinara, misli o vama loše i popiše vas, to je nešto drugo. Isto tako kao što da 5 i 4 hiljade dinara, a popiše se po vama, mislim, kažem vam lepe reči, u stvari se piše na vas, apsolutno govori o vama, jer znate kako mišljenje ima Uroš Čertić ili Čertić o vama. A to što... Nisi se upalio, hvala. Nisam se upalio, neko će ti kažem ono što mislimo, to što ti drugi ćute. Tako da, to je to. Jedini imam ovde stav očigledno, a ovi koji se vade na stav bolje neka ćute, jer su se prodali za 5, 4 ili 3 hiljade dinara. Što ti neće da će u Kanadu da se vrati? Što misliš da će po serijaliti imati državljanstvo Kanada? Da se vrati? Koja što Kanada? Misliš da će mu ostaviti državljanstvo? Ja mislim da će... Što misliš? Da ćete vas dvojica prvi put kada kročite iz Niš Ekspresa ići za Kanadu. Ja ne idem Niš Ekspresom, nego Jugoprevozom. Pozdrav za Jugoprevoz, to je inače... To je da, Jugoprevoz Velika Plana, to je inače ljudi koji mene sponzorišu i na TikToku. Hoću isto da kažem da. Kupujemo meni u Beograd nikom neće moći da zapravim da dođem. Ja sam student grada Beograda. I ostale sekundarne sirovine. Grada Beograda, Republike Srbije. Popravljamo tišo, brane. I naravno imam i...
imam i kredite, studentske kredite Republike Srbije, tako da apsolutno niko i Evropske unije, tako da nikad niko neće moći da me izbaci iz Beograda. Beograd je i moj grad, ali ljudi koji se predstavljaju kao Beograđani treba da se da poklope svoje glave njihovim ogromnim ušima, zato što ne pripadaju Beogradu, nego su azilanti grada, u stvari države Kanade. Toliko o tome. Ujebate. Dobro. Sofija, izvini. Imigrant. Ali znaš da imaš od mene.